Позвони овој пат срдечен поздрав од Белград. Мојот следен соговорник во серијалот насловен Елена Лука Worldwide, една прекрасна дама која што со години е дел од телевизиските екрани, познат новинар и водител, имено и писателка, а никако нејзин главен печат е Балканската улица во Белград, која што сите вие добро ја знаете, родена во Осијек, иако се декларира како црногорка, бидејќи нејзиниот татко бил воено лице. Весна Дидич, добро дојдовте во... Здраво, bolje vas našla. Jako mi je drago što ste ovdje u Beogradu i što ste me pozvali. Jedna od stvari koje sam, jedna od navika koje sam izgubila tokom korone, to je da bar jednom godišnje, a nekad i 2 puta dođem u Skoplje. Uvek sebe častim, kažem jednom, 2 puta godišnje, da pođem do Skoplja, da tamo provedem noć ili 2, da nešto lepo jedem, gore u onom starijem delu grada, ćevape normalno. Da se prošetam ulicama Skoplja, da nešto šopingujem, volim makedonske kreatore i onda da odem do Soluna, pa tamo još šopingujem, onda se spustim do obale i onda 3-4 dana uživam i tako dalje. Ove godine ništa od Makedonije. Добро, сега не треба писи артист, може да дојдете кога сакате. Еве покана од нас да дојдете во Елена Лука во Скопје. Надам се да ќе и она ускоро дојти у Beograd и да ćemo и ми moći biti u prilici da kupimo te njene divne modele. Така. Pa ima Balkanska ulica. Prvo, ja sam imala veliku emociju prema toj ulici pre nego što sam počela da snimam emisiju. Prosto svi ljudi koji najčešće u srednjoj školi požele da dođu u Beograd, da u Beogradu studiraju i da budu toliko dobri pa da jednog dana ostanu, da ovde žive. Beograd je uvek bio metropola i ne postoji čovek iz nekog manjeg mesta, naročito kada je mlad, koji ne želi da živi u Beogradu. I zaista, ja sam došla vozom, koji svi ljudi iz drugih gradova, manjih, iz Titograda, današnja Podgorica, i zaista sam se popela do Terazija, istina ne Balkanskom ulicom, već Kameničkom ulicom, to je jedna mala paralelna koja isto ima kaldrmu i ja sam mislila da je to Balkanska. Znači ja sam godinama mislila da sam ja došla Balkanskom u Beograd, nisam, došla sam Kameničkom, ali pošto sam bila ubeđena da sam došla... A dobro i Kamena je Crna Gora, tako da ima neka... Jeste, to je, nije to ništa slučajno. I u jednom momentu do tad sam radila jutarnji program RTS-a koji se bio jako gledan i u Makedoniji, Bane Vukašinović i ja, ako me se sećaju, bila sam mnogo mlađa. I ja sam poželjela kad sam rodila dete da više ne radim tako veliki format kao što je jutarnji program sa 50 gostiju i tako dalje. Ja sam poželjela da radim jednu malu emisiju i tako sam smislila koja prirasna u jedna golema ulica. Nisam uopšte imala tu ambiciju. Mene vrlo retko ljudi na ulici oslove kad hoće nešto da mi kažu, kao Vesna ili Dedić, obično kažu Balkanskom ulicom. Tako da je ta emisija i ta ulica postalo nešto što je iznad mene i ja sam tu samo jedan novinar mali koji čini sve da te priče iz Balkanske ulice budu dobre. I da žive i po natamo. I da žive. I moj najlepši kompliment koji sam dobila vezano za tu emisiju, pre par godina išla sam Balkanskom ulicom, često prođem Balkanskom ulicom, prosto je volim. Radnici sa Skele koji su fasadu neku krečili, samo jedna rekao, koleginice, ko nam je naredne nedelje u emisiji? Tad je emisija išla nedeljom. Tako da mene doživljavaju... Najdobar kompliment, da. Mene ljudi iz Balkanske ulice doživljavaju koji tamo žive, rade, doživljavaju kao nešto svoje. Kako kumšija. Da, jeste. I lepi moj osjećaj kada idem Balkanskom ulicom, stvarno je doživljamo kao nešto svoje, iako kada ljudi me sretnu, onda im je to jako smešno i onda kao, eno vest u Balkanskoj, onda ja sam negde suštinski stidljiva i onda obično idem Balkanskom ovako spuštenog pogleda i gledam onaj kadar. Da. Ja mislim da jesam, ja mislim da nema ništa evropsko. Ja sam zaista tipična balkanska žena, negde i po svojoj visini, i po građi, i po nekom kodeksu časti i naravno najviše po emocijama. Dakle, sve ono što je prototip balkanske žene, ja jesam i kad kažem emocijama, mislim i emocijama u odnosu na dete pre svega. Prava sam ono tip majke Balkanke i u odnosu zaštitničke, da, jako, i u odnosu prema muškarcima.
Mislim, ima nešto što sve tvoje gledateljke će reći da nisam normalna, ali ja zaista i u kući s partnerima nešto ne volim da ga vidim sa usisivačem, da usisava. Da mi je sadovi. Ja volim da ti ta kuća, ta kuhinja, da je to moje. Dok je Lenka kćerka živjela sa mnom, pa i dok sam imala muža i to, ja volim da je to ručak postavljen tačno u 2, 3, da kad dete dođe iz škole, da se zna da se jede kuvano, večera je isto porodična. Da, tipična balkanska žena. Tipična. I da se ja pitam, ja bih to kao 3 generacije da žive u kući, svi smo zajedno i tako se ne pitam. Lenka je otišla sa 16. Ovako, moj tata je Crnogorac iz jednog sela pored Podgorice koje se zove Brskut. Mama je Hercegovka iz Čapljine, a ja sam rođena u Hrvatskoj. I posle toga, a brat je rođen, ja sam rođena u Osijeku, brat koji je mlađi od mene 3 godine, on je rođen u Našicama, to je mali gradić blizu Osijeka. U osnovnu školu, odnosno u vrtić sam krenula u Trebinju i u osnovnu i muzičku školu u Trebinju. Naučila sam da plivam u Dubrovniku, koji je bio na pola sata od Trebinja, i u 6. osnovne smo se preselili u Titograd. I to je bila tatina posljednja prekomanda, valjda pred kraj karijere, odnosno poslednjih 10-15 godina karijere. Vojna lica imala su pravo da biraju i on je želeo da se vrati u Titograd, Podgoricu. Tamo kada što pripada, da. Tamo gde pripada. I ja sam, znači, od 6. osnovne znači od svoje 12. do 18. Znači, ja sam najmanje u principu živela u Podgorici tih 6 godina, ali tu sam završila osnovnu školu, tu sam završila gimnaziju koja te nekako najviše obeleži, tu sam stekla prijatelje sa kojima sam i dan danas. Prvo izleguvanje, prvi simpatiji. Prvi izlasci, prvi poljubac, sve prvo. Prvi novinarski radovi, prva takmičenja, prvi tekstovi, prve emisije, sve je to bilo u Crnoj Gori i ono još bitnije, tu je najbitnije za negde i moju ličnost i moju profesiju, bilo je čuveno pozorište Dodest. Često su dolazili makedonski umetnici. To je pozorište koje je osnovao Slobodan Milatović, koje je gradio Johnny Hodžić. Ta imena, ne znam koliko, osim baš stručnim znalcima iz sveta pozorišta zna u Makedoniji, široj javnosti ne toliko, ali iz tog pozorišta potekao je Žarko Laušević, Mima Karadžić, Stela Ćetković i tako dalje, Jagoš Marković, reditelj, pa evo i ja. Prosto sve što sam negde ponela u tom svom emotivnom koferu, ja sam ponela iz Crne Gore, što od mame i tate i načina njihovog vaspitanja, što od ljudi koji su bili tu da me nečemu nauče. Da se izgradite kako ličnost. Da se izgradim kao ličnost. I ja sam imala jedan mnogo lep život u Podgorici i ja kad sam došla sa svojih 18 godina ovde, upisala srednju književnost, ja nisam bila neko ko je hteo neki drugačiji život u Beogradu. Ja sam htela samo da preslikam onaj svoj lep život iz Podgorice u Beograd. I zaista sam uspela u tome. Naravno, geni su geni. S druge strane, formirate kao ličnost i mesto na kojem živiš. Ja sam sigurno bolja Beograđanka od mnogih Beograđana i veća Crnogorka od onih koji su tamo ostali. Ali to ti daje jedno bogatstvo duše i emocije, ali s druge strane u nekim sferama života... Dobro, to nikogaš bila cijela jedna zemlja, tako da vi jeste Jugoslavijavo malo, bukvalno. Meni i kad odem u Makedoniju, kako da kažem, ja poštujem nezavisnost Makedonije i tu državu i zastavu, ali ja ne mogu da zaboravim da sam ja tu dolazila kad sam bila u osnovnoj školi. Koga nimalo granice, da. Na festivale pozorišno u Skopski nacionalni teatar. Ili eto, to sam već rekla makedonskim medijima, prvi koji je mene poljubio u osnovnoj školi bio je na letovanju u Kuparima, to je jedno letovalište pored Dubrovnika, Makedonac, bio je plavi, mislim da se bavio rukometom. I sad meni neko treba da kaže kao ja tu ne bi trebalo da se osjećam dobro, ja se osjećam fantastično i u Sloveniji, i u Hrvatskoj i tako dalje. Nije zgodna pozicija to u smislu da se ja genetski osjećam kao Crnogorka, a kao državljanin sam Srpkinja
i Beograđanka, to daje meni jedno bogatstvo, a s druge strane nije u ovim našim balkanskim prostorima, ja nikad u Srbiji neće biti dovoljno dobra Srpkinja i nikada u Crnoj Gori dovoljno dobra Crnogorka. Što je Uvek sam tu negde prirodno, da. Ja imam jednu veliku privilegiju u životu, a to je da radim ono za što sam talentovana i što obožavam da radim. I ja ulažem u te emisije dosta energije u smislu pripreme i uvek mi je stalo. Ja ni jednu emisiju nisam ja ne umem da budem voditelj koji će izaći pred sagovornika i postaviti 10, 15, 20 pitanja. Ja se stvarno emotivno unosim i ja i pred svaku emisiju imam tremu kao da li ću uspeti, da li će mi se otvoriti, da li će ovo ljudi voleti, da li će biti dosadno. Ja i u montaži tih 10 sati sam ono kao jao, da li ovde ovo će biti možda dosadno, ne znam. Zaista 20 godina s istim žarom radim tu emisiju. Se posvetujete kako deta, bukvalno. Jeste. I imam jednu privilegiju da prve godine gosti koji su bili u Balkanskoj, prvi je bio Matija Bećković, pa drugi bio Rade Šerbedžija, pa je onda bila Bisera Veletalnić, pa Sonja Savić, pa ne sjećam se ko posle. Prosto, oni su se otvorili. I znate kako kažu za nagrade? Nagrada vredi onoliko koliko vredi prethodni dobitnik. I to je to. Tako da negde su ti gosti gledali jedni druge i postalo je negde, niko nije došao, a da nije bio spreman da se otvori. Možda postoji 1% gostiju koji su se držali nekog svog i koje nisam uspela da otvorim i bila njihova odluka da ne pokažu taj deo svoje duše gledaocima, a možda ga i nemaju. Nismo svi isti, kao što nemamo istu količinu pameti, svi nemamo svi istu emotivnost. I zbog čega, kažem, imam sreću da radim ono što negde lako radim, a to je, ja sam i u privatnom životu neko kome se ljudi otvaraju, neko ko je često rame za plakanje, neko od koga ljudi očekuju da ih podstakne ili da ih smiri, da bude tu, da ih sasluša. Ja sad tebi pričam i vjerojatno tvoji gledalci misle da sam ja strašno pričljiva žena. Ja nisam pričljiva žena. Što nije svojstveno za voditelj. Ne, nisam uopšte. Ja sam dobar slušalac. I ja se najbolje osjećam, recimo evo u ovoj kafani provela sam 1000 noći, uvijek mi je bilo najlepše kad ja najmanje pričam, kada je tu neko drugi ko će da priča, postavlja pitanja, zabavlja nas i tako dalje. Ja mislim da ja nikada u životu nisam ispričala vic ili nikada u životu nisam sela s nekim da ja pričam neki svoj problem. Ja svoje probleme za sebe to sama zatvorim se, vežem, badem, mantil, isplačem se, čaša vina i... Vo 4 zida. Da, 4 zida, da, nisam taj tip. Tako da mogu da, nikome nije iznenadio. Mislim, ovo je jedan neskroman odgovor, ali ja sam stvarno očekivala od svakog. Ja više je bilo situacije da sam ja to goste iznenadila, da su verovali da neće oni biti ti koji će se rasplakati i da neće baš ispričati neke delove i onda vrlo često mi kažu pa dobro šta radiš ti u ovoj emisiji, kao i mene si rasplakala. Tako da većinu sam rasplakala, možda je negde vetar za moje samopouzdanje dao Petar Božović, koji je bio jedan od prvih sagovornika i on je plakao kao kiša kad je ispričao tu neku priču iz detinjstva i suze su mu ovako lile i onda je rekao kao, vala, nisam planirao danas da plačem, ti me dedička rasplaka. I negde umem. Mislim da to nije stvar zanata, da se to ne može naučiti u školi, već da prosto, to je kao kad imate, ne znam, 500 pevača i svi pevaju lepe pesme,
ali ima ta jedna ili taj, ne znam, Ili Zdravko 5 njih, da, koji Čolić ili 5 njih, koji kad izađu na scenu, možda ima pevača koji to lepše otpevaju, ali oni imaju to nešto u grlu, to nešto u oku, tu neku harizmu da prosto mi svi to obožavamo. Ja mislim da ja eto kao novinar i kao žena i ne znam kako to objasnim, tu vrstu emocije koju ja imam prema detetu, prema prijateljima, ja mislim da ja odašiljem i tim sagovornicima. Nemojte zaboraviti, ja biram svoje goste, ja sam autor. Ja nikada nisam pozvala u emisiju nekoga čiji rad ne poštujem, a vrlo često i koga volim ovako ili bar cenim kao ličnost. Sigurna sam da ne bih mogla da rasplačem nekoga, a možda i bi iz inata. Ne, mogla bi. Da nasmejem i da rasplačem umem. Sigurno ne bih mogla da vodim političke emisije. Sigurno ne bi bila dobar voditelj neke izborne noći ili tako. Sve to što je stvar rutine i nečega da ja nešto moram nekog da mučim i maltretiram i da pljujem, ja to ne bih mogla. Ne bi se osjećala dobro. I da provocirate, ili? Ne, nisam provokator. Koga provocirate, toga pravite na mnogo suptilan način. Znači ima doza na... Da, ali ja to ne bi, u stvari, ja bi to umela, znam ja u novinarstvu sve, ali se ja ne bi osjećala dobro. I onda ta provokacija ne bi bila dobra. To je izjava dok je još Tijanić bio generalni direktor RTS-a, znači to je, ne znam, izjava iz 2008. 2009. 2010. Neki političare sam intervjuisala i naravno da sam htjela i te političare, znači pre više od 10 godina, 12-13 godina, koji su bili negde u svojim najboljim godinama za muškarce i bilo je jasno da će oni ostaviti veliki trag. Mene je uvek kao građanina interesovalo šta si ti uradio, kako si rastao, kako su te vaspitavali, pa si ti postao predsjednik države. Tu mora da ima nešto, jer nikada ti predsjednici države nisu najpametniji, nisu ni najobrazovaniji, rijetko su zašta talentovani, baš da kažeš evo ovaj divno slika, ovaj divno peva, ovaj fantastično piše ili već ne znam šta, ili bar bio je maneken, odličan na pisti i onda sam to htjela, baš sam želela. Međutim, ne znam, Boris Tadić nešto, njegov taj PR tim je rekao da to nije, da je to suviše zabavna emisija, nije za nivo jednog predsjednika. Sa Vučićem već nikakav kontakt nisam imala. Milo Đukanović je hteo da dođe u Balkansku ulicu, ali mi da odemo tamo, onda Tijanić nešto nije bio baš srećan da Milo Đukanović bude u emisiji, nešto me stalno odlagao, kao ajde nemoj sad, ajde za 6 meseci, ajde. I šta se desilo umeđu vremenu? Umeđu vremenu, tad sam ja imala recimo 40 godina, umeđu vremenu sam ja napunila 50, iako je nikada nisam bila ljubitelj politike, videla sam šta se desilo sa svim tim ljudima i mislim da bi priča bila potpuno nekorisna, zato što mnogo predsjednika sam ja kao građanin ove zemlje i građanin, kad kažem ove zemlje, i mislim i na Srbiju, i na Crnu Goru, i na Makedoniju, i na Hrvatsku, mnogo sam ih ja promenila da bih stvarno imala živaca i volje i sa jednim od njih da sednem. Mislim da sada zaista sam jedna žena u zrelim godinama koga znate što sakate, koja može da bira s kim sedi i s kim razgovara. Evo, predsjednik nijedne od naših zemalja nije baš nešto da bih volila da mi poljubi ruku i da popijemo čašu vina. Svi su skloni da kritikuju novinare i televiziju i medije i štampu i tako dalje. I sada kada bismo jajti iz sela, mogli bismo da pronađemo 1000 razloga da sve to iskritikujemo. Ali ono što je istina, a to je da mediji su uvek slika društva u kojima nastaju. Mediji su i dalje mnogo bolji nego što je ovo naše društvo. Mediji su čak više uhvatili korak
sa onim što se dešava u Evropi, da ne pričamo o Americi, jer naši mediji, mislim na Makedoniju i na Srbiju i Crnu Goru, su sličniji američkim nego evropskim. Naprasno smo postali i reality programi, i tabloidi, i tako dalje, i tako dalje. Ali ako ti gledaš koliko je, recimo, naše osnovno obrazovanje, način na koji nam deca idu u osnovnu školu, približano onome što se dešava u Evropi, ma nije, mi smo i dalje 19. vek. Kada pogledaš šta se dešava u zdravstvu, ne mislim u vrhunskom zdravstvu, nego kako je sve organizovano, mi i dalje kaskamo za nekim zemljama. Mnogo je sfera u ovom društvu koje su u mnogo lošijem stanju nego što su mediji. Za razliku od medijumetra. Mediji, ono što se meni ne sviđa kod medija, mi smo se suviše približili onome kako izgledaju evropski mediji i američki mediji danas. Odjednom je došlo do ekspanzije tabloida, do reality programa, kablovskih televizija, i socijalne mreže napravlja svoje. Mešetarenja sa nacionalnim frekvencijama, svega je tu. I naravno, ne postoji delatnost na ovom svetu da nije upleten novac. Znači, kako ono kažu i kod vas, veži konja gde ti gazda kaže. Većina novinara je u situaciji da veže konja gde mu gazda kaže. Zato imaju porodice, imaju decu, moraju da plaćaju stanarinu, većina su podstanari i tako dalje. Onda u svakoj sferi, u mojoj sferi, u sferi medija, znači našoj sferi, imaš uvek tih nekih 30-a kad skupiš sve koji su ozbiljno bogate. Ja celog života, iako vi mene intervjušete i mene znaju u Makedoniji, ja sam popularna, čak većinski i poštovana. Ja celog života živim od prvog do prvog. I dalje živim u nekom stanu, otplaćujem kredit i otplaćivaću ga do svoje 65. godine, ili 75. Do 70. Tako. Mislim, ko živ? Ja hoću do 85. 100%. A opet imam kolege koji rade lošije posao, ali koji negde su uspeli da trguju i koji kupuju, recimo... I da se prodada dobro, da. Jeste, i da kupuju stanove od po €1.000.000 i tako dalje. Znači, to je sve stvar više ekonomije nego medija i suštine novinarstva. Većina mojih kolega umeju da napišu dobre tekstove i da prave odlične emisije, ali nisu svi u situaciji to da rade, jer rade ono što im gazde kažu. Tako je. Treba da izgleda onako kako se osjeća, ali pošto retko koja od nas se osjeća savršeno svakoga dana, onda treba dati sebi imperativ da uvek izgledaš bar malo bolje nego kako se osjećaš. Ja se bar to trudim, evo i danas, recimo ja ovih dana pišem, u kući sam, u trenerci, pišem novi roman, korona je, muka mi je više od toga što se kafane zatvaraju u 8. Ne radi se kafana kao muzika, kao alkohol, i to je lepo i to nam fali, nego druženje s ljudima. Socijalan život, da. Socijalan život, to mi sve nedostaje, zagrljaj. Ja sam vrlo neko ko voli da se grli, da bude srdačan. Sve mi to jako nedostaje i onda evo sad kad sam krenula, pošto je kiša, bljuzgavica, i onda sam kao obukla farmerke i Texas košulju i patiga, sam rekla, ne, ideš, tamo će te gledati ljudi u Makedoniji. Njih baš briga to što si ti umorna, ja sam od jutros pišem, inače roman od 5, budem se svako jutro u 5. Njih baš briga kako se ti osjećaš i baš i briga da li je bljuzgavica. I u ostalom poznaćeš jednu novu koleginicu i popit ćete piće u nekom divnom restoranu. Ajde se ovo haljino ovako, ovo je sad moderno, kažu, na jedno rame. I za koji minut bit ću kući. Ovo drugo izdanje. Nema dalje u kafanu, sad da dođe muzika u tamo. Da, iako Balkanska ulica публиката навикната да ве гледа во елегантно издание, вашата коса долга, негувана, некако личен печат. Мислам дека кроз години немате променето фризура. Колку сакате да менувате стил, начин? Менjala sam, ti si mlada, menjala sam ja, nisam toliko mlada. Ja, recimo, kad sam ja počinjala da se bavim novinarstvom, odnosno kad sam vodila jutarnji program, prosto tada novinarke
nisu pretendovale da budu zvezde i niko ih nije tako tretirao. Ja iz 90-ih imam tonu naslovnih strana gde sam ja imala sam paž frizuru, bez šminke, sa pisaćom mašinom, nije bilo kompjutera, nije se podrazumevalo, čak je negde bilo nepoželjno da novinarka ima veštačke trepavice ili da bude nešto kao... Ili da dominira za razliku, da. Ja sam davala intervjue recimo jednom, 2 put godišnje o svojoj emisiji pričala i to je to, kao kakva zvezda. Ne. Međutim, kako su se mediji menjali, kako se medijsko tržište i kod nas i u Evropi menjalo, prosto smo više postajali, što ja volim, slični italijanskim televizijama, gde je lepo da i ti kao novinarka prosto izgledaš i elegantno i da to intrigira gledaoce. Televizija je slika. Divno je. Ja se trudim da imam savršen intervju, ja se trudim da Да, но луѓето секогаш приметуваат како вие изгледате. Ali ja sam domaćin te emisije i naročito ja i privatno sam nekome, kako kod mene neko dolazi na kafu, da ne pričamo na večeru, ja nikad neću biti japa draba, ja ću se potruditi da izgledam lepo, neću ih dočekati trudit ću se. Tako i ovde. Jesam elegantna, ove sezone Senka Milijaš, Galenina koleginica, se bavi onim kako ja izgledam i pola su kritike, polovina jako voli sve šta nosim i kako u tome izgledam, a polovina javnosti recimo je jako protiv i baš me onako po Facebooku umeju iskritikovati. Ja ponekad obučem neku haljinu koja je korset haljina, pa je to, ne znam, ovakav dekolte ili nešto na bretele ili golih leđa. Oni smatraju da novinarka ne bi trebalo da bude, ne znam, da ima gola ramena i to poštujem. Pa ja malo se zakovčam, malo izađem sebi u susret i ovima koji to vole, ali stvar koja me nervira, ta vrsta komentara me nervira me kada neko kaže zašto ona koja je napunila 50 godina nosi korset. Ta vrsta diskriminacije, to da li je, naročito ako je to nešto elegantno i po mom mišljenju kulturno. Ja ne vidim ništa ružno u tome da neko ima, evo, ja ne vidim ništa ružno u ovome. Да, убаво ви стои, апсолутно. Не видим разлог. И годините ниту се многу, ниту само се една зрелост и зависи од тоа како го носиш тоа. Мислам се ипак стои до тоа, вие одлично видите тоа. Колку сте роб на трендови, колку пратите трендови? Ali privatno, ti kad bi otvorila moj orman, ti bi se smejala, zato što ja imam tako neke haljinice za ovakve prilike i naravno u noću kad izlazim. Dok se ono davno pre korone izlazilo, tad zaista volim da se doteram i uvijek sam elegantna i tako volim sve. Ali preko dana, s obzirom da moj posao nisu neki poslovni sastanci, neke kompanije i tako dalje, ja imam gomilu belih majica, kratkih rukava, pamučnih i gomilu crnih majica, farmerke, kožne pantalone i obične crne pantalone i ja to menjam i u patikama sam i Beograđani koji me viđaju znaju ja sam to i bez šminke, baš šminka vrlo retko, čak i noću kad izlazim, to je karmin i idemo dalje. Црвен кармин за да изгледате посвежо и секогаш кога не ви е денот, веројатно ставате црвен кармин. Jeste i vrlo čudno, evo moje tvoje gledatelje znaju, kad si mlada, crveni karmin ti retko stoji, a kad već ulaziš u godine, kad postaješ bakica, onda ti jaki karmini dobro stoje. I onda, ne znam, dok se do svoje 45. nosila sam uvek boja kože. Misa boja, da. Posle 45. prosto taj jak karmin je potreban da te malo onako osveži, da ubije, da skine koju godinu. Nisam rob, čak ponekad umem da kontriram i ne volim da budem uniformisana. Tipa, ako je moderna žuta boja, ja sigurno neću kupiti žutu haljinu, ali ću kupiti žuti kaiš. Onako, tim nekim detaljem ću pokazati. Recimo, sad se nose ove farmerke visokog struka, pa onako džakaste da su dole.
jao, ja tu nešto mi suviše ubija ženstvenost, ja ih sigurno neću kupiti. Ali ću pogledati šta je još ove sezone. Ali kožните pantaloni nisi isključen. Ne, pa ne, to hoću. Pogledat ću šta je od toga još aktuelno i moderno i sigurno da ću da... I svakako kako vi stojni. Volim. I imam jedno pravilo, to sam davno od nekih stilista naučila, ili sam negde pročitala. Najgore što žena može sebi da uradi u zrelim godinama je da pronađe haljinu od pre 20 godina i kaže ja ovo mi i dalje dobro stoji. Ne može da ti dobro stoji. Zato što tvoje telo se promenilo. Nema veze što je to i dalje u modi, ali tu je čarolija mode. Nešto se promeni. Evo vidim sada su ponovo u modi platforme sandale. Ja ih imam pun ormar od pre 10 godina kad su bile popularne, ali ipak ove su nešto drugačije. To dizajneri uvek naprave i ja sam uvek za to kupi 3 stvari za sezonu, kupi 2, kupi 5, koliko imaš para, ne gomilaj, iznosi to i onda novo. I ne volim za garderobu da dajem neke ozbiljne pare, znači, niti ih imam odmah da vam kažem. Torba cipele da budu kvalitetne, ove krpice, to uz neki detalj može uvek sve dobro da izgleda. Tak. Jeste. To je jedna interesantna priča u kojoj je upletena i Lenka. Naime, nije i trebalo ja da pišem taj scenario, prosto bili su angažovani neki drugi ljudi koji su radili na ta 3 scenarija za prvo, drugo veče i polufinala i za finalno veče. Znalca su voditelji Željko Joksimović i Jovana tada Janković. I bukvalno bio je četvrtak, ja sam završila posao i znam da sam išla negde kroz srpskih vladara. Pozvao me Tijanić, odnosno tadašnja urednica Sandra Šuša je rekao ti Tijanić da očekuje do sutra da napišeš scenariju za sve 3 večeri Eurovizije. Čekaj, stani bre, pa kao, ja to ne mogu, ja to stvarno ne mogu, ja nisam taj kapacitet. Privolem zalak, da. Ona je rekla, ovako, možeš do subote ujutru. Subote ujutru dolazi Svante, taj prvi čovek, ako se dobro sećam prezimena, Eurovizije. Treba da mu se pošalje i pre toga ideš kod Tijanića i da on vidi. To imaš 2 dana, to ti dovoljno. Ja sam rekla, ne, ja to ne mogu. Ali mi moramo da imamo. Ona mi je rekla, Vesna, pregledali smo stotine, pisali su i tako dalje, sve je to jako loše. I Jovana Janković, odnosno Joksimović, ona je dala ideju kao da probam ja. A onda sam ja Tijanića pitala koliko je to para. I kad mi je rekao koliko je to para, ja sam bila presrećna. Mislim, i tad sam bila, kao i sad, tugaš muža. samohrana majka i kad sam čula koliki je honorar, ja sam rekla može. I ušla sam u stan, tad nije bilo laptopova kao, ili ga bar ja nisam imala sam na veliki kompjuter sa sve kompjuterskim stolom, tastaturom i samo sam uzela Lenku, da li je išla već u školu ili je bila vrtić. Čekaj, 2001. godište, pa da, krenula možda u školu, prvi raz osnovne. I onda sam rekla, slušaj sunce, majka ovako da ti kaže, ja moram nešto jako važno da napišem. I onda sam stavila kompjuter na tepih. Nemoj da mi prilaziš 2 dana. Ako hoćeš da jedeš, imaš frižider, možeš da priđeš da me poljubiš i ništa da me ne pitaš, ali ja ću zaraditi toliko para da kad se ovo završi, možeš da mi kažeš gde želiš da putujemo. I onda je ona rekla kao, fenomenalno, i uzela neke kataloge, odmah je birala putovanje i tako dalje. Ja sam stvarno 2 dana, 2 noći sedela. Sa Jovanom sam pre toga pričala i rekla sam njoj, ja želim da napišem nešto što će biti lična karta Beograda, da mi možemo da prezentujemo Srbiju i Beograd, pa i ovaj Balkan, da oni shvate nas i malo nas više zavole, da to iskoristimo. Želim da prezentujemo neke ljude koji čine Balkan i zemlju i Jovana Janković je rekla i molim te, ja znam da ćeš ti to odlično uraditi, nemoj molim te da budem ona obična voditeljka koja će voditelj reći, jao Bože što si večeras elegantna, ja njemu da kažem i ti si elegantna. I samo da ne upisne, da. Kao što ono. I onda sam ja pogledala scenarije pre toga vada iz Finske, Grčke, Helsinki, Grčka, tako neka 2, 3 pre toga, pročitala, rekla sam ok, ja ovako neću. I onda je zaista
sam smislila bila to što su ljudi gledali, da Jovana Janković i Željko Joksanović se susreću sa obale dve reke tako što se ljube 3 puta u obraz i kažu Evropljanima, odnosno Evropi, da je to naš srpski običaj 3 puta u obraz, pa druge večeri su izlazili s jabukama, koje je na Balkanu simbol gostoprimstva i ljubavi, i onda su jabuke ovako letele iz arene. I kaj nisu Rudina, vi ste na ljubav. Jeste, pa je onda Novak Đoković pevao, koji je već tad bio svetski broj 1, pevao je pesmu Beograde na ušću dveju reka ispod Avale. Pa onda šta je bilo isto, da, Vlade Divac je sa Željkom Joksimović tapkao loptu pa obacivali te u koševe. Ja sam se stvarno potrudila da to ne bude samo obično scenario, da bude autentično za... već da bude autentično za Srbiju, za Beograd i da bude lepo. Ubavo iskustvo. Ima jedna smešna stvar, Bože, kad mi ono nešto napravimo, Evropa je čula sve to, zato što je slušala na engleskom i francuskom i tako dalje, i Jovana i Željko su to fantastično izneli. Jedino Srbija to nije dobro čula, zato što je bio komentator. I to je, mislim, najsmešnije. I onda je komentator pokrivao sve ono što su oni pričali, tako da mi srpska publika i nije baš najbolje čula, ali je videla to što je imala. Tak. Produkcijska kuća Košutnjak film, koja je radila velike serije, koja je režirao Šotra, Ranjeni orao i tako dalje. Ja sam napisala to, predala, umeđu vremenu oni su nešto prestali sa radom ili već ne znam šta se desilo, i to tako stoji. Ja već imam 2 posla, radim Balkansku ulicu, pišem romane, imam svoju izdavačku kuću, i inače kao ličnost nisam neki gurač, nisam ja osoba koja će zvati sad produkcije i reći zdravo, ja imam to i to. Ja negde, kada je reč o mom poslu, za koji sam školovana i koji mnogo dobro znam, a to je novinarstvo, tu sam i kao izdavač koji ima već 12 bestsellera iza sebe, tu sam okej, tu ću da okrenem telefon i kažem imam tu ideju i ja stojim iza te ideje. Ja nisam profesionalni scenarista, nisam nikada bila deo tog sveta, ne znam ništa o TV industriji kad je reč o serijama i ja ne bih mogla sad da okrenem i kažem ja sad imam nešto dobro. Kad ni ja ne znam da li je to dobro. Niste sigurni, da. Nisam sigurna, nisam nametljiva. Tak. Pa ja celog života želim da imam kafanu. Kafane i knjižarnica. Ne, prvo sam žela da imam kafanu. Pa onda kad je krenula ovo s romanima, onda sam žela da imam knjižaru. I onda ja u stvari želim da imam neku knjižaru u kojoj će se prodavati samo ljubavni romani, ali u kojoj će moći da se sedi, dobije čaša vina ili bar šampanjca, malo sira, da se tu ostane dok treba da se ostane. Da, to bih ja nešto. I malo muzike. Međutim, uvek bi se nešto desilo, tako da ja nisam realizovala taj plan. Može posle koronata. Posle korone, samo da prođe. Samo da prođe, s tim što ja mislim da posle korone svet neće izgledati kao što je izgledao i da ćemo prvo svi, bilo da je reč o poslu, bilo o našem privatnom životu, da će nam trebati vreme da vidimo šta se to u stvari desilo sa svetom. Zato što korona postoji, ljudi umiru, ljudi su bolesni, jako je teško i ja sam imala, ali neki drugi ljudi sada prave skicu sveta kakav će izgledati za godinu, 2, 5. Tako treba će svima nama će trebati dosta snage, inteligencije i sreće, već ne znam čega, da se prilagodimo tom novom. Sad u tom novom svetu verujem da će opstati kafane, verujem da će opstati knjižare, pozorišta. I kje bude poubav svetot, da. Nažalost, da. Ja sam inače i pre korone neko ko smatra da je život, kada gledaš u celini, kratak,
ali u stvari jako dugačak zato što se sastoji od dana. Dan ima 24 časa, u danu može svašta da se desi. I ja zaista nikad nisam bio neko ko čeka bilo šta da mi se desi, bilo novac, bilo sreća, samo sam ljubav čekala i tu sam najgore prošla. Ja sam stvarno pravila sebi tu neku sreću. Tragedije se dešavaju, a sreću moraš da praviš, da se potrudiš. Tokom korone ja sam bila optimista i sve to. Onda kad se desilo meni i pričala sam sa mnogim prijateljima, korona je jedan specifičan virus koji te malo pokida po plućima ili već srcu kako je ko prošao, ali utiče i na psihu. Ja sam imala nekoliko, 20 dana sam bila u krevetu, pa jedno 4-5 dana ozbiljne napade samosažaljenja i presabiranja i odgovora na pitanje a šta si ti u stvari to napravila? Šta si ti to smisleno uradila? I šta je iza toga ostalo? I moram priznati da u jednom momentu moja ćerka studira u Holandiji, znači nije bila tu pored mene i tamo je i tako dalje, da sam ja onako pod temperaturom tog nekog kritičnog 12. 13. dana, doktor mi kaže da ja moram ipak da idem u bolnicu i spremam onaj kofer za bolnicu i kažem, Bože Vesna, kao, šta si ti u stvari uradila u životu? Zamisli sad, ako stradaš od ove korone, šta ti ostavljaš iza sebe? Okej, romani koji će ljudi čitati, te neke emisije koje će neko gledati, ali suštinski, ja ne ostavljam čak ni neki stančić svom detetu, zato što još je na kreditu. Znači, ja nisam uspela da zaradim za nekih 50 kvadrata. Ja to nisam. Zato što nisam znala da budem trgovac. A u svakoj profesiji, i kad je reč o lekarima, i kad je reč o novinarima, inženjerima, prolaze oni koji solidno, prosečno, ne moraju najbolje, znaju svoj zanat, ali znaju da to unoče i da su trgovci. Onda ideja kao jao, dete u inostranstvu, jedino mi dete, nisam ni dovoljno vremena provela sa njom. Da, milion filmovi u glavi. Što je ona ambiciozna i što je negde u belom svetu i što je predivna zaista da pucamo drvo. Ali nije sa mnom, kao ja, kao roditelj, ja hoću još malo. Baš onako mnogo presabiranja i iz tih presabiranja izađeš sa nekim odlukama koje naravno ne mogu da budu u suprotnosti sa onim što jese. Nisam ja sad izašla iz korone sa idejom sad ćeš ti da postaneš ne znam kakav biznismen. Ja to ne umem. Ali da nekako... Но кога не би била велат кафеаните, тогаш би имале може би повеќе станови. Па да ти кажем, могли бисмо, ево видиш kad smo kod biznisa, da napravimo lanac, jednu u Beogradu, jednu u Podgorici, treću u Skopju, pa da vidimo kako. Супер, може ке ни тргне бизнисот. Evo deal napravimo. Да, супер. Весна, за крај... Ali ti da se baviš trgovinom. И мене не ми оди тоа најдобро, ама добро. Весна, многу ми е драго што одвоивте време за еден ваков убав разговор и се надевам дека поништо ќе го паметите ова интервју, ова наша прва средба овде, иако не е на Балканска улица. Lepe su mnoge ulice u Beogradu. Evo, ja sam vas dovela nešto što liči na Balkan. Nisam vas slučajno dovela u restoran Tabor. Evo i za ovim stolom i onim tamo. Volili su da sede neki ljudi koji su voleli Makedoniju. Makedonci su voleli su Momo Kapora, voleli su Branu Crnčevića i dalje iščitaju, vole. Eto, sve onako, nismo u Balkanskoj, pada kiša, ali i ovde je lepo. Така се надевам дека ви беше пријатно во моје друштво, како и мене со вас, да. Meni je Makedonija možda Makedonija je jedna od esencija onoga što zovemo Balkan i balkanska kultura i uvek volim da odem u Makedoniju. Еве, добродојдени сте и зашто одвоивте време, секако Елена Лука ви подарува еден мал подарок. Хвала. Се надевам дека ќе се запознаете лично и добродојдени сте во Скопје. Тоа е една голема жена со широко срце, хуманист. И секако да, кога станува збор за модата, број 1 во Македонија, сега наскоро и во Белград. Да. И kad se vidimo biću u ovome. Следен пат, да. Ви благодарам уште еднаш. Vidimo se, hvala.